Miro ima biznis. Ma čovjek, biznis, sad ćemo vidjeti koliko ćemo para za to dobiti. Ne šta? Šta? Za ovo što dobijemo. E. Ulažemo u nešto drugo. U šta? U gozicu. Ulažemo u drugi biznis. Idemo kupit radnu opremu. A je. Idemo kupit doktorske bluze. A, za ono što smo lupetali, jel? Ja, znaš kako izjet, moraš u biznis ulagat, ne možeš ti... Ma ništa, rođ, hajmo vama. Idemo ljudi, vrat flaš, da pokaži narod koliko imaš flaš. Vidite ljudi kolika vrećurna, a? To je kad smo kupali jastuke, a? Da. Čekaj, imamo auto iza sebe. Evo ga, neki Tesla. Tesla, rođa. Sve više i više. Sve ba više vozi to. Ma to je budućnost, definitivna. To je budućnost. Ja sam ja kajem, to će biti smiješno za par godina kad vidimo da neko vozi na benzin. 100%. Sigurno sam, eto, to malo se savrši. Mora to još malo naduć, znaš. Ovoga, Raja, znači, vidite ova nova E-klasa, lijepa, a? Je. Sviđam se. Ma svako novo auto je lijepo. Ja, dobro ste rekao, svako novo auto je dobro. Ljudi moji, nema to veze, koja marka, ovo, ono, to je glupost. Sam nek je novo. Ne smije biti staro da se ne kvari, a? Ja. Čim je staro, odmah glava boli. Ja, to ti koji čovjek, može i lijepo izgledat, ali kad je star, onda ga svašta muči. Šteka, na sto strana. Ja. Šta ti računaš, koliko još para da sad za to? Ajde ljudi, daj još jednom razgrn. Ljudi, aj pišite šta mislite koliko ćemo do para. Ajde, ja ću vam reći posle. Ajde, ja, znaš koliko ja procjenjujem? 4,5 €. Ajmo da reknemo više od 5 eura, a recimo 6 eura. Ja mislim 4,5. A ti kaj 6, ajde vidimo ko će biti bliži. Ja mislim tako. 5,5 etne bude. Ajde. Ja kajem 4. Ajde, bude 5. Ajde pa vidit ćemo ko je bliži. Da vidim, jesam bolje ja ocijenio ili ti? Koji je bio ljudi, bolji? Ljudi, pišite i vidi koliko je. A jebe ga, on će odgledat video. On mogu, oni mogu slagat što hoće. Ja. Tako je ljudi bilo ovako kad ja nešto video montiram, pa ja kajem djedu. E, reko, djede, naš, sad ćemo ovo ovako, onako. Kaži, onda jebe ga, kaži, kod on znaju kada ti to možeš montirat, kako hoćeš. Evo ti bio star čovjek, a konto je dobro, a? Ah, pa dobro, djede, reko, mogu što hoćeš. Jer kako je to bilo, ja sam, ljudi, jedan video snimio, ali nisam do kraja, reko, djede, mi ćemo to sutra na dosnim, pa ko full da je jedan dan, naš. Ma jabo, kaj, kod on znaju, kaže, jel to ovako, jel to onako. Znao je dobro, a? Pa dobro, djede, kužio. Opasan je bio. A što ide, a? Evo ljud, znaš, Miro, Miro igra. Miro igra, Miro dobija, ha? A. Sad ćemo vidjet ko je najbliži. Koliko sam rekao? 4,5. Ja je 5,5. Jebim ga, ja ti to nisi pribrojio prije. Nisam. A? Nisam. A je, ništa da te ne vjerim. A nisam, jebore. Sad ćemo vidjet. A dobro sam opet ocijenio sad, koliko je da je? Biće i 6. A? Biće i 6. Misliš da mora biti šestak? Može. E, a što škup za to? Rekao sam ti u opremu, kupit ćemo dijele doktorske one bluze da radimo po izdjeti. Jebika, evo, bliže si ti. Po Đura. Bliže si ti, pobijet ćeš ti. Jebo te, biće da sam ja stvarno... Dobro si ti to ocijenio. Znači u 15 centi to je samo ona mala flaša. 5,60 i nešto. Samo ona mala flaša jer ona ima... Gdje izlazi to u sranje? Evo ljudi, znači to vam je ta šema. Vratiš flaše, onda kupiš odmah vode i onda na taj način odmah utrošiš te pare. Možeš i novac dobiti, moraš ti... Možeš i pare, ali mi uvijek tako nekako ono. To vratimo i odmah uzmemo drugo što nam traje. Uviš oranđine. Ali oba nije u staklenima, jel' le? Nije u staklenima, nije to ona. A šta je to, karton 4,70 nešto, ne znam koliko je tu komada, 6, jel? Jel' 6? 6. Aha. 6 flaš oranđine, 4,70 nešto, na sniženje. Sjećate se da sam vam švept snimao u Švicarskoj, da li je 3 franke ili je 3 nešto flaša? A ovdje je euro 69, znači skoro duplo jeftiniji. A? Ima razlike? Ima razlike, ima. Ipak se osjeti. Osjeti se i to, evo karton dođe, 6 flaša, 10 i 14 centi. Daj dva kartona, obični, ne znam, hoćemo jednu kiselu, a? Može. Evo je van desno ova plava.
Da, ima. Ćemo kupi ive da se ušikamo. A more. More, a? More. Samo ti. Ko će ići ratom? Neće niko ići ratom. Ko snimat, ko će rota? Ko snimat, nema filmova. Sam misliš u live da se javimo ušikan, a? Aj, uvijek. Ali bi bio lom. Šta bi rekli ljudi, šta je s vas? Jeste poludili skroz, a? Normalno da bi rekli, ali nisi lud, bogat. Uzeo vode, a? Jesam. Vode kupriš. Alberte, vode najviše i treba. Ej, vode trošimo, kamaru. Maš. Soka rijetko ko da uzme. Neće niko soka ni hladnog čaja. Svi izbjegavaju. Čekaj, ovdje smo kola. Ajmo vamo. Ajmo vamo, Mirko, dragi. Vamo smo kola ostali. Ajmo vamo. Hoće li opet neko nevrijeme, a? Moguće. Jel' li da je moguće? Sokli u čokola, nisi? Nisam ja rane polako. Jo, pa i tebe, Miro, dragi, ti to. Pa, nije to... Nije to tek tako, a? E, skuži ovo što... Vam u tetke ova Škoda, ljudi, ima ovako neku šemu sad da vam ne pleše, jel, kao što teret što ubacite. On ima ovako neku zapre... Nije na magnet, već na čičak. Na čičak ima... Ali dobro drži. Ali sušno drži. Dobra stvar, čovječe. Ona stavila... Imaju maske, ne znam ja šta ima, nešto ovako. I to ovako stavila. Dobro, i sam... I ona stavila i nema to drži. Pregradila, dobro, i stvarno odlična stvar. Nešto, super. Stvarno je baš nevičeno. Imaš nešto? Mogu te reći da su te Škode napredovale. Jesu. Jesu Škode, ali su dobre. Ljud, iznutra ono ko Volkswagen, majke, misto. Ali odlično, meni se ono sviđa. Nije loše auto, ja... Ne, dobro. Mogu te reći da sam oduševit, dobro. Ja sam dobro čuo od jednog susjeda, on kaže Škoda je dobra. Šta ti je ovo, čet? Račun isto, daj vam. On kaže dobre, ali su sad skupe isto. Znaš čem se tu radi, nabacaj oni u njih... Šta to puče? Nabacaj oni u njih opreme, naš. Tako da ih one budu poskupe, nisu baš... Daj ovo, daj ono, daj mu navigaciju, daj mu 100 vragova. Dosta, kad god kupuješ auto, zavisi od opreme. Isto auto, isto godište, samo zavisi od opreme. Ne jebem ga, ja nisam na to nikad puno gledao. Treba. Sam da je što novije da se ne kvari, a? Što manje kilometara i to ti je najvažnije, a ono drugo ništa. Pošto je voda u Njemačkoj, Mirko? Evo, konkretno ovo je, znači, ljudi, ova jeftinija voda. 25 centi je jedna flaša. Znači, 6 flaša, euro i pol. 20... Isto toliko ti naplati i fan. Dobro, znači, kad odbijemo povrat ambalaše, sama voda košta 25 centi. Flaša. Koliko je to u kunama? 2 kune flaša. Jel' tako? Pa. Oko, znači, 2 kune. Evo, u Njemačkoj ljudi plate bocu vode 2 kune. Jeftinije nego u Hrvatskoj. To je men povoljno. Znaš, jeftinije ako jebo kupiš... Te, kad poglaš... Ako kupiš u Hrvatskoj, recimo, da li kupioš par ili Lidl... Je skuplja. A pogotovo ona jamnica, kiseljak i... Kisela... Bog te vidio, to je... Tri srca, to dođe... Litar, euro košta, a? Pa dođe, ja mislim, bilo je 5 kuna, tak nešto, 6, kako ja? Ergot, to je skupo. Pa baš gledam, kad smo snimali ono malo cijene po Švicarskoj, ali ljudi su u pravu, znaš, kaže ljudi, pišu ono sa svih oni naših tamo zemalja od ozdo. O, kaže, pa kod nas isto volko i kod nas je ljudi i znamo da je. Je sigurno, ali u čemu je razlika, Alberte? Nije isto u Hrvatskoj, u Bosni ili u Srbiji, kakve plaće imaju i kakve u Švicarskoj. Jebe ga, ovo imaš bar, od čega i plaće. Ili u Njemačkoj, ti imaš u Njemačkoj, nije problem. Ja, a ovo, bogam... Dole nema. Kodeš u nabavu, dole 100 eura, osjet dobro ostiš, a? Normalno, ali jebe. Zato ljudi koji ima svoje, pa moraš imat nešto. Sad ja sam vidio na televizoru da mnogi kažu da su... Što nisu nikad sijali, sad siju. Ima bašću i... Ha, jebi ga, moraš ti malo pojačati budžet. Moraš pojačati jer sve je sad skupo. Skupo je, ja šta? Sad je stvarno sve skupo i onda ljudi mrs preživ. Mirko, coki, raju. Ćao, raje, svako dobro, čao. Vidimo se ljudi, idemo, čao.